Šta misliš da će biti ključno za meč sa Turskom? Šta smo dobro radili, a šta bi trebalo još da popravimo u igri? Pa treba tu tranziciju, pogotovo defanzivnu, i znamo mi to, i izgubljene lopte. To je ono što sam video ovako. Mislim, naš napad je neverovatan, stvarno sa Jokićem koji dominira u svakom pogledu i mi znamo tu da njega oni moraju da udvajaju i da on nalazi igrače mnogo lako i mi ćemo ubaciti te šuteve, mi smo onako oko njega svi bolji 50%, tako da jednostavno je, a jednostavno samo mora popravimo taj odbranu u tranziciji pre svega i izgubljene lopte po meni. A Turska je mlada ekipa i oni vole da igraju brzo, svi šutiraju i nekako, kao i ostale neke reprezentacije, mnogo bolje igraju kod kuće. Tako da će to biti teška utakmica i treba i dalje da se drži taj pritisak i da ne bude sad kao dobili smo Grke i ne znam, rešili smo sve. U stvari, ta je stvarno najbitnija utakmica. Hvala. Sledeće pitanje. Maša Vuković, Una televizija. Šta očekuješ za predstojeće evropsko prvenstvo? Kakve su neke indice? Šta će biti? Ja mnogo verujem u naše momke i čak i te godine kad smo igrali to svetsko prvenstvo, to je slična ekipa, malte ne. Postoji energija, postoji stvarno hemija kod nas i probudilo se to i nešto novo sada i drago mi je da vidim da igramo dobro i lepo košarku. Stvarno ja mislim da publika uživa u tome. Što mi priređujemo tu, neki ekstra pas, čitanje i tako dalje. Opet kažem, to sve kreće naravno zbog Joke. I mislim da smo mi i tu favoriti za medalju i ja se nadam da smo konačno zaslužili zlato. A vidjet ćemo, to je jako teško prvenstvo. Prethodno svetsko, eto, nismo uspeli da uzmemo medalju, pa se nismo ni kvalifikovali, tako da ne treba mi mnogo ni da pričamo nešto. Mislim da treba da uživamo ono što nam momci priređuju i da se nadamo najbolje. Hvala. Ima li još neko pitanje? Kolega, Telegraf. Srđan Todorović, telegraf.rs. Bogdane, juče smo videli nevjerojatnu atmosferu u areni, rekordan broj gledalaca u kvalifikacijama. Da li misliš da to isto može da da neki dodatan motiv momcima sada protiv Turske, a potom i na evropskom prvenstvu? Sigurno da, sigurno. Mislim, to je nešto najlepše, ono, kad se igra pred domaćom publikom, pogotovo ovde u Beogradu. Retke su te situacije i mislim da je to onako neka familijarna atmosfera, mnogo lepa, i šaljemo i mi kao zemlja i kao košarkaška nacija, šaljemo jednu sliku lepu i ja sam čuo makar puno pozitivnih komentara sa strane i stvarno je fenomenalno i mislim da će to njima dati neku energiju. To se, kažem, retko se to dešava i baš se pamti, tako da samo pozitivno. Sputnik. Tamara Ranković, Sputnik. Sinoć si gledao utakmicu i čime si najviše možda zadovoljan iz ugla i navijača reprezentacije, ali iz ugla saigrača tim momcima? Mnogi su se oduševili partijom Jaramaza, koji je sjajno nadomestio, nažalost, Vasinu povredu. Šta je tebe onako najviše iznenadilo i najviše ti se dopalo? Pa takav je sport. Generalno, mora da budeš spreman i Jaramaz je iskoristio tu priliku i svaka mu čast na tome i zaslužio je na neki način. I ima dosta prostora i za ostale igrače koji su se pokazali i stvarno imamo tim. Mi smo uvek bili tim i stvarno mislim da imamo tim. Ne znam, taj posao što su radili Kalina i Luča, možda se ne vidi, eto, statistički to, ali oni su se istrošili maksimalno i na Janisu i na da pomažu i da rotiraju i mnogo tu stvari ima koje se ne vide u statistici, ali opet kažem, sve kreće od toga, od te neke zajednice, od tima i
mnogo je lepo vidjeti, mnogo je lepo gledati našu košarku sa strane i baš sam uživao, stvarno je bilo fenomenalno. Ima li još samo da vidimo neko od kolega koji nije postavio pitanje? Ako ne, ulazimo u posljednja dva, tako da imate u vidu to. Saša, osma. Bogdan, kakve su tvoje bile emocije? Verujem da je bilo malo pomešano i ako možeš malo da analiziraš druge favorite na Eurobasketu, ima baš dosta dobrih ekipa. Pa iskreno, kad sam ulazio, mislim, ja bukvalno nisam bio dve godine tu. I ovo prošle godine nismo se kvalifikovali, ne znam ni da li bi tad igrao, ali nisam igrao te kvalifikacije, nisam stigao. I sad ono, NBA, malo je to ovako zabavnija priča, nije taj pritisak, ali taj ulazak u arenu i onda taj pritisak, jednostavno to moranje da se pobedi, onako, lepi osjećaj stvarno. Drugačija su osjećanja, naravno, i uživanje i u tome. Što se tiče drugih ekipa, iskreno nisam puno gledao, kao i svake godine, Francuzi su tu, mislim, Slovenci su broj jedan favorit po meni, Francuzi i neki nama, da kažemo, rivali, i Litvanci su isto nezgodni i oni imaju tim, i jaki su, i evropsko prvenstvo je mnogo teško, znaš, nema loših ekipa. I stvarno je teško uzeti medalje na evropskom prvenstvu, tako da vidjet ćemo. Svako tu može da iznenadi. Poslije dva pitanja, B92 pa Mondo i time završavamo. Petar Stavić, B92. Da li bi mogao da se osvrneš malo na početke kampa? Pa bila ona godina pandemije gde si putem Instagrama održavao kamp, pa evo sad ponovo back to basic, što se kaže. Kako si zadovoljan, u kojom smeru se to odvija i eto, kroz ovih 6 godina, kako ti se čini? I da li ide u smeru u kom si mislio da će ići kada si kretao se ovdje? Pa menjamo smer s vremena na vreme, kako direktor kaže, sestra. Tako da, ne, sve zasluge njoj, stvarno, i njenom timu. One mi mnogo olakšavaju posao što se tiče i ideja i kampa i samog smisla toga. I nama je uvijek bio smisao zabava sa djecom. Jednostavno da oni imaju to neko lepo sećanje. Kao što sam im pomenuo, ja vidim sebe kroz njih i znam kako je kad taj moment kad se zabeleži iz detinjstva i nikad se ne zaboravi. I to je ono što mi pokušavamo da uradimo. Jednostavno, kroz onako najlepši način, mogući, najprirodniji, da im priuštimo, eto, zabavu i košarku i jednostavno upoznavanje, druženje i ja mislim da radimo fenomenalnu stvar, svake godine drugačije, svake godine neobičnije i ubacujemo nove stvari, imamo nekad više vremena, nekad manje, gledamo i da proširimo kamp možda u budućnosti i to razmatramo, ali nigde se ne zalećemo, nigde ne preduzimamo neke korake koje ne možemo da garantujemo da ćemo da ispunimo i time sam stvarno zadovoljan. I baš sam srećan, recimo, što je kamp u Beogradu i dalje. Ja mislim da je to i od velikog značaja i za grad i za mene samo koji sam odrastao. Hvala. Hvala. Mondo? Nemanja Stanočić, Mondo, da se ne dovežem tamo, ako si rekao grad Beograd, znamo da navijaš za Partizan, znamo gde se sad ovo održao, pa eto, ako možeš malo o Partizanu nešto nam kažeš, novi tim, navijači već imaju velike ambicije, priča se o Final Fouru i ostalo, pa eto, kako ti na sve to gledaš? Pa naravno, mislim, ja sam tu ponikao i naravno da gledam sa ogromnom strašću i ljubavlju i sve, drago mi je da su se vratili u Euroligu i drago mi je da iskreno mi je drago što su oba tima u Euroligi. Mislim da je to nama znači generalno i našoj košarci. I drago mi je što će derbi ponovo da bude derbi, onaj pravi, jaki i da nema favorita. To je ono, to je ta draž i obe ekipe su pojačane. Partizan je zadržao taj neki kostur sa nekim pojačanjima i biće interesantno. Biće lepo. Hvala mnogo.